Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Kao što možete da primetite i po našem studiju, za nas Nova godina polako ali sigurno već stiže, u prazničnom smo raspoloženju, pa će tako negde i teme zajedno sa našim današnjim sagovornicima biti u skladu sa celokupnom atmosferom i ovim decembrom mesecom. Zabeležili smo i dosta zanimljivih priča na terenu koje ćete imati prilike da vidite danas u emisiji i gledamo sada kratak pregled onoga što sledi. Novogodišnji i božićni praznici odlična su prilika da naše drage osobe podsjetimo na to koliko nam znače. I ove godine Wolf & Co. Gift Shop pripremio je širok program novogodišnjih dekoracija koje će sve oduševiti. U ponudi je veliki izbor novogodišnjih ukrasa, jelki, dekoracija za sto, figura, vodenih muzičkih kugli i još mnogo toga. Redovna mušterija radnje Wolf & Co. podelila je sa nama svoje utiske. Često sam ovde, ovo je mesto kvalitetnih i lepih stvari i ja nekako ovde uvek pronađem za svoje prijatelje ili za sebe nešto čime ću ih obradovati ili čime ću se obradovati. Kako vam se dopada ova sada novogodišnja ponuda? Predivno. Toliko je šarolika asortiman. Evo ja sam ovom prilikom i došla da bih kupila poklon svojim prijateljima i da bih obogatila svoj novogodišnji asortiman. Izabrala sam par stvari već, a verovatno ću do početka praznika doći još koji put da to nadopunim. Šta vi preporučujete kupcima? Pa preporučujem im da dođu. Da dođu i sigurna sam da će pronaći ovde nešto za sebe i za svoje dragi ljude. Jer asortiman je zaista raznolik i šarolik, tako da mislim da za svakog ima po nešto. Kako ste vi danas sebe obradovali i kako ćete obradovati svoje prijatelje i drage osobe? Pa evo ja sam danas izabrala po koju mirisnu svećicu za svoje prijateljice da ulepšaju svoju novogodišnju čaroliju. A odabrala sam koju ovu snežnu kuglu za svoje prijatelje. A evo upravo biram nešto za novogodišnju dekoraciju koju ću malo obogatiti u svojoj kući. Iskoristite priliku da unesete malo prazničnog duha u svoj dom ili ulepšate praznične dane i usrećite sebi dragu osobu. Posetite Wolf & Co. u tržnom centru Big. Kompanija Mlekoprodukt je u okviru svog projekta Biser Nutri Akademija i u saradnji sa Leontininim horom Čarolija obradovala decu u osnovnoj i srednjoj školi 9. maj u Zrenjaninu. Preko 200 paketića danas je stiglo na adresu ove škole, pa je tako kompanija Mlekoprodukt još jednom pokazala svoju društvenu odgovornost. Jeste, ovo su zaista pravi momenti novogodišnje praznici da podelimo sa drugima i u okviru Biser Nutri Akademije, to je društveno odgovorni projekat kompanije Mlekoprodukt. Zajedno sa Horom Čarolija i Leontinom mi smo pripremili poklone za naše drugare iz škole 9. maj. Zaista smo uživali, imali smo tu i našeg kuvarskog šefa Borisa Valovića i deca su pripremala svojim ručicama poslastice za naše drugare, a zatim spremili smo iznenađenja, to su igračke za decu sa posebnim potrebama koje će također biti i edukativne, nadamo se da će deca i uživati i igrati se i učiti nešto. A za nas je zaista ovo bio moment da podelimo, da darujemo, nova godina jeste moment za darivanje, a mi smo odlučili to da podelimo sa đacima iz škole 9. maj. Deca u školi su se obradovala ovoj poseti koja im je ulepšala praznične dane. Mi smo veoma srećni što su oni pokazali ovako veliku empatiju prema našim učenicima, prema našoj deci i naravno pokazali su koliko su društveno odgovorni. Paketići su posebni,
Zašto? Zato što se u njima nalaze posebno i brižljivo birane igračke. To su igračke prilagođene našim učenicima i deci sa smetnjama u razvoju, a osim tih edukativnih igračaka u paketićima se nalaze kapa, rukavice i što je veoma lepo, koliko su oni pazili na sve, tu su i zdravi slatkiši, odnosno medenjaci, koje su horisti mali ukrašavali za našu decu, sami su ih ukrašavali i eto tako da je to zanimljiv jedan detalj. Leontina i njen hor Čarolija otpevali su nekoliko pesama u prazničnom duhu, a pridružila su im se i deca iz ove škole. Vi novogodišnji praznici u nama bude to neko i sećanje na detinjstvo i ne postoji, čini mi se, radosniji praznik od Božića i Nove godine i to su nam najomiljeniji nastupi, a pogotovo kada uz nastup možemo da i učinimo neka lepa i dobra dela, kao što su danas naši prijatelji iz Mlekog produkta zajedno sa čarolijancima spremili paketiće za decu i ovde u Zrenjaninu smo i priredili jedan, pa ja bih rekla, interaktivni koncert jer smo pevali svi. Nije više bitno ko je na bini, na pozornici, ovo je sve bila jedna pozornica i uživali smo, ja se nadam, ta energija se osjećala sa svih strana. Pesma Osmeh, paketići, druženje i ljubav divna su poruka koja je danas poslata iz škole 9. maj. Kompanija Mlekoprodukt će do kraja godine obradovati paketićima još dosta mališa dana pretežno iz socijalno ugroženih porodica. E sada, kako se bliži polako ali sigurno kraj godine, volimo da sumiramo one lepe stvari, da se podsjetimo lepih situacija, događaja i velikih rezultata koje su stvarili naši sugrađani. A tako je bilo i ove godine, kao i prethodnih 10-12 u Handy Sport klubu ovde u Zrenjaninu, koji vodi, ispred kog stoji gospodin Borislav Nuhanović, inače trener kluba. On je danas večeras ovde sa nama, uz naravno deo svoje ekipe. Tu su još Filip Bartole, Vlada Erdeljan, Ivan Fodor, Ivana Marić i Ivan Živkov. Dobrodošli svi, ja se nadam da sam vas sve dobro predstavila. Totalno. Sve čestitke ovako još jednom javno, mi imamo jednu lepu dugogodišnju isto saradnju gde volimo našim gledalcima na vreme da prezentujemo vaše dobre rezultate. Vaš posvećen rad upravo sa ovom decom definitivno ih i donosi sve ove godine, pa tako i ove. Sa koliko medalja ste se okitili u toku prošle sezone? Kako su tekle godine? Prvo hvala na pozivu, naravno, i prvo zbog situacije koja nas je zadesila, ova korona. Nikad ne znam koje dete da odaberem, pošto njih naravno ima mnogo više, ali eto, to je jedan delić našeg kluba, sa razlogom su oni tu. Pre svega, ovo je sigurno, kako su odlazile godine, u stvari kako su godine bile pred nama, mi smo postizali sve bolje i bolje rezultate, pa smo mislili da smo prošle godine recimo uradili neki ozbiljan rezultat, međutim, definitivno ova godina je, što se tiče našeg kluba, najuspešnija, zato što su momci u sva četiri kolektivna sporta, znači u fudbalu, u odbojci na pesku i u basketu 3x3 osvojili titule prvaka države. Devojke su bile druge u istim sportima, samo u odbojci, u ovim ostalim su bile prve, a godinu smo počeli isto sa jako dobrim rezultatima, imali smo dva državna prvaka u plivanju. Nakon toga smo imali marta meseca stoni tenis, Vlada i Ivan su, nisu uspjeli da uzmu zlato, ali su bili reket broj 2 i reket broj 3 u Srbiji, što je naravno velik uspjeh da imate od dvoje naših takmičara među najboljima. U atletici smo imali 4 državna prvaka i onda su krenuli kolektivni sportovi gde smo zaista dominirali. Jer te godine koje su iza nas i njihovo bitisanje u klubu, isti momci koji su, Ivane, pre 5 godina recimo izašao iz škole Vlade i ranije, i još su u klubu. I mene to čini da... Da, ja neke poznajem već dugi niz godina, da. Tako da je to u stvari lepo u specijalnim olimpijadi da oni nastave sa nekim... Sportskim aktivnostima, jes. Pa sportskim životom koji je vjerojatno im pričinio neko zadovoljstvo da nije...
jako se loše dešava kad deca završe tu školu pa se nađe odjednom nigde. Tako da ovaj... Eto, vi ste celu tu priču i krunisali, ajde da kažem, u jednoj knjizi koja nosi naziv Handi Sport Zrenjanin 10 godina, koja je sada već 12, tako, da? Tako je. Da. Pa dugo smo... Tu se nalaze, kako ste mi rekli, pre snimanja, apsolutno svi vaši rezultati, od prvog našeg nastupa do, naravno, povratka naše olimpijske ekipe, koja je to su dva olimpijska tima, na naslovnoj strani, naravno, sa najvišim rezultatima, svi imaju medalje. Ovo, to je gore Los Angeles 2015. 2019. Ovaj, Abu Dhabi. Svi rezultati, bukvalno, ja sam to prikupljao, ovaj, dobra saradnja sa portalom našim Ajla Zrenjanin, koji objavljivaju naše tekstove i naše nastupe i jednostavno shvatio sam da mogu da sublimiram to sve u jedan... Pa, znate kako knjiga je prilično debela, znači da je bilo tu dosta dobrih rezultata. Da. Ali bukvalno sve je zabeleženo što se dešavalo u klubu. Pa divno. Malo bih njih da čujem, naravno, može? Naravno. Filipe, gde je mikrofon? Izvoli, uzmi ga, tako je. Vidim da si ti već u novogodišnjem raspoloženju, kapica je tu, jel da? Da. Šta je tebi ovako ova godina najlepše donela? Meni je bilo super. Šta ti je bilo super? Sve. Sve? Jel ima neka medalja posebno da ti je bila dobra? Mene su sve dobre bile. Bravo. Filip, u čemu se ti takmičiš? Plivanje. Plivanje. Atletika. Atletika, odbojka i... I odbajka. I futbal, jel da? I futbal. Bravo, bravo. Ja se osjećam da on beše i ranije u trčanju, ili tako bio? Pa da, dobar. On da. Je. Naši momci baš imaju te mogućnosti da više sportova se takmiče i to bez i fička. Žao mi je, napomenut ću to kasnije, on jedini zna da skije od svih naših sportista, ali... Nismo bili u mogućnosti da ga stavimo kao kandidata za odlazak na olimpijske igre, zato što je prijavljen u dva sporta. On se već takmiči u futbolu na evropskim igrama i bio je u atletskoj selekciji. I tako da u specijalnim olimpijadi možete takmičiti u dva sporta. Dobro, sad ne mora u svim baš sportu. Bilo mi je žao, u stvari ja sam imao varijantu da možda pokušamo da uzmemo i sa zimskih olimpijskih igara koja su pred nama, pa da eventualno osvoji, pa da bude bukvalno i evropsko medalja i olimpijske, letnje, zimske, što je malo... Dobro, nikad se ne zna. Malo teži slučaj da se... Dobro, da čujemo sada Vladu. Može mikrofon do Vlade. Vlada, u kojim se ti disciplinama sve takmičiš? Koje su ti medalje najvažnije, najdraže ove godine? Pa ja se takmičim u raznim sportovima. Znači, to je stoni tenis, košarka, odbojka i to je ono u principu moji sportovi što ja... I gde si ostvario najbolje rezultate? Pa eto, upravo u tim sportovima što sam i napomenuo. U svim tim? Da, znači u tim sportovima najviše. To su kolektivni sve sportovi, ja? Sem stonog. Da, sem stonog. Ston je single i onda... Voliš kolektivne sportove? Volim, najviše. Jeste dobar tim? Naravno, uvijek. Sa kim najlakše, najlepše, najviše voliš u stvari da radiš? Pa sa svima u principu. Najviše volim da s mojim ekipom igram. To mi je ono... A trener kakav je? Je li ume da bude strog? Trener je... Ume nekad. Ume? Mora. Ali što se toga... Mora, tako se postižu rezultati, ili da? Da, da. Odlično. E, sad, ovdje sa moje desne strane imamo Ivana, Ivanu i Ivana. Jako interesantna kombinacija i vi sigurno niste slučajno seli tako, namjerno da mene zbunite. Šalimo se malo, krećemo od Ivana Fodora, kod Ivana je Fodora je mikrofon. Da. Ivane, ja se sećam, ranije si ti bio gost ove emisije. Jeste, pre nekoliko godina. Koliko? Pre nekoliko godina. Pre prošle godine, je li tako? Da. Dobro. U kojim si se disciplinama sada takmičio ove godine? Obojci. Je li bilo još nešto? Bocanje. Bocanje. To je to. To je to. I? Gde ti je bilo najlepše? Na kom takmičenju? Bocanje mi je bilo najlepše, da tu tam prvi put. To tam prvi put. I učio i... Bocanje, da. Prvi put je bocanje. Da. I to ti sad interesantno, ja? Da. Dopada ti se. Odlično, dobro. Ajde da čujemo Ivanu. Jo, ajde. Ovde je jedina predstavnica lepšeg pola iz Handi Sport kluba, da. Nije jedina, naravno.
Nauka. Nije jedina nauka, koja se takmiči, naravno. Ivana, u kojim disciplinama se ti takmičiš? Odbojci, košarci, boćanju. I ti si u boćanju? Da. I šta ti je najuzbudljivije, šta najviše voliš? Odbojku. Je li Ivana kandidat za zimske olimpijske igre isto? Dobro, čućemo nešto i o tome. I da čujemo poslednjeg Ivana. U Hendi sport klubu možete biti jedino ako se zovete Ivan. Ili Ivana. Imate prednost. I tu se odmah osvajaju medalje, jel da? Ivan Živkov isto bio već gost ove emisije. Ivane, kakve su tebi emocije sad na kraju godine kada se sve završava? Pa, super su mi emocije. Jel da? Jer uzeli smo, što je rekao trener, 4 kolektivna sporta. Takmičim se odbojka, košarka, fudbal, stoni tenis, boćanje. Ma, šta je to za tebe? Atletika. Multipraktik. Multipraktik. Imali smo tu sreću malo na basketu, ali to će trener malo da pojasni. A kaži mi, šta ti je želja za sledeću godinu? Za sada odložene su tako zimske olimpijske igre da ste trebali ići sad u januaru, međutim odložene su za januar 2023. Ali sve jedno, sigurno da imaš neke želje, ambicije. Imam da nastavim da se takmičim i rezultate opet da ponovim ako je moguće. Iako je lepo što oni svi imaju taj takmičarski duh, jel tako? Mislim, ne bi bili tu da jesu. Da. Kod njega je to izraženo. Da, oseti se kad pričamo. Ne možeš da teško bude. Da, jeste, tako je. Znači, i dalje ćeš da se takmičiš. Koliko dugo godina ti već takmičiš? 9. Pa da, skoro od osnivanja, jel? Da, tako. Da. Pa i oni... Ivan je od osnivanja, recimo. Ivan je od osnivanja. Od prvog dana. Od prvog dana? I danas. E, pa divno. To je lepo, mislim, to je super da možda ih zadržati. To je ono što smo pričali, da se oni tako i kad izađu kasnije, kad sazdraju, da ostanu da se bave sportom. Naravno, jer sve na dobroj bazi. Može da sutra, Ivana, ne daj Bože, suda. To što sam rekao, nemoj samo da sudaš, trebaš na tim igrama, što sad kad su odložene... Što može ono i kad suda da bude na igrama? Pa ne, malo teži slučaj, zato što su odmah su dece na pomolu i onda to... Imamo to već, tako da je. Ali okej, super. Dobro, kao što sam rekla, spremali ste se za ove zimske olimpijske igre, međutim, sad su pomerene za godinu dana kasnije. Šta je to na čemu ćete raditi sledeće godine? Za šta se pripremate sledeće? Da vam kažem, mi već sad u subotu, ne znam kada vikendica ide. U nedelju, da. Mi ćemo biti u nedelju na Kopaoniku, na trećim pripremama ove godine. I ta selekcija je već odabrana, deca su odabrana, ima 12 dece koja će ići na alpske discipline. Tu ekipu će činiti deca iz Kruševca, iz Beograda, mešovito. A za nordijske discipline, gde će učestvati naših 5 sportista, tu su još deca, devojčice, ima 4 devojčice iz Novog Sada i 2 dečaka iz Beograda. Faktički isto 6 dečaka, 6 devojčica u 2 kategorije. Ivan će biti u kategoriji... Ivan broj 1. Ivan broj 1 će biti u slabije kategoriji, to jest u prvoj kategoriji, gde su discipline 50-100 metara sprint na skijema. I on je već prijavljen za te discipline. Ivanu spremamo za 500 metara, pošto je u drugoj kategoriji, i te devojke iz Novog Sada spremamo za 500 metara i 1000 metara. Vlada Erdeljan isto, 500-1000, i nisu sa nama, nažalost, zato što imaju radne obaveze. Predrag Nikolića, naravno da treba da podsjetimo da će oni biti učesnici olimpijskih igara, i Kristofer Švarc. I Švarc sam prijavio na 2500, jer on je motorički najspremniji i mislim da će on to da... I za mene je bila ona varijanta da ajde pokušaj, jer nikad niko nije išao na 2500 na prošlim olimpijskim igrama i one koje su iza nas. I to je bio izazov za mene, jer imamo sportistu koji je definitivno spreman za tako nešto, a u programu specijalne olimpijade su već bile ove pripreme i sad ovo kad su nam odložili, ispalo je sad da li da se ide, da li se ne ide, zato što se čeka još godinu dana. I rečeno je idemo, možemo samo da pospešimo sve njihove i vremena njihova i u krajnjem slučaju njihovu tehniku i na skijema, jer to je za njih novo sve. Tako, ali super su se snašli, već skijaju. Pa znači, za vas nema sad pauze, ali će biti neke pauze oko praznika? Da,
Mi kad se vratimo, sa Kopaonika 26. oni su svi su na pauzi i već februara Fićko ide na plivanje, on već posle nove godine kreće da pliva i takmiči se na državnom prvenstvu u plivanju i ponovo ista godina i tako stano, dok im ne dosadi. I ponovo medalje, lepo ne može da dosadi, kako kažu, jel? Dobro, šta sam htio da kažem, a bitno je, ovo će prvi put da bude 23. da su se u isto vreme da će biti i zimske i letnje olimpijske igre. Datumi su već precizirani, zna se da su u Berlinu letnje igre, da li jula meseca 23. a januara će biti u Kazanju u Rusiji zimske olimpijske igre, specijalne olimpijade Srbije. Nemojte, što sam još htjela da vam kažem, nemojte zaboraviti da u ponoć zamislite sve to što ste poželili, nešto tako na glas, nešto u svojim glavama, verujem da svi imate neke lepe želje, pa ne samo i što se sporta tiče, ok, lepo je baviti se sportom i treba da nastavite se baviti sportom, ali šta god kažu da ako jako zamisliš, može se i ostvariti, to vam ja želim vam da nastavite da nižete ovako lepe uspehe i tu smo uvek naravno da promovišemo ovako lepe stvari. Hvala, ja bih samo još za kraj da kažem da mi smo prošle godine zbog naravno korone i to sve imali preporuku da što manje treninga, što manje kontakta, da oni imaju što manje kontakta između sebe. Hvala Bogu, nismo imali probleme i na ove godine nijedno dete nije dobilo koronu i nijedan takmičenje. Pouzdano to znamo. Ali uspeo sam ove godine, nisam radio sa novom decom, što je jako bitno da napravili smo mali vakum sa novom decom i sad moram da sa pažnjom, naravno, da oni to budu gledali, da ih sve pozdravim. Javilo se njih 15, čak i 18 novi koji treniraju, mi sad idemo na trening odavde. Dolaze novi, ovi stari neće u penziju. Ne, ovi stari kogod sve trebaju, naravno, novi da ih polako malo podmladak jeste. Naravno. I mi smo želi vama da se zahvalimo, naravno imamo super saradnju, uvek nas pratite, ne treba to da bude često i ja to isto nešto posebno mislim da ne treba, ali kada je povod neki, je definitivno jeste u krajnjem slučaju sve ove lepe stvari i mi ovako lepi. I mi ovako lepi i lepim stvarima i rezultatima smo pričali. Mi naravno želimo vama sve najlepše i gledalcima i našim sugrađanima želimo uspešnu 2022. Hvala vam, hvala vam puno i pozdravite sve u klubu i ostatak ekipe, obavezno i ove. Imamo malo poklončić, Filip će to da vam da, on se pita sam ko će to. Ja sam još dobila bombone, ima još nešto. Ovo je za vas. Hvala, pa divni ste. Pa i ja se bavim sportom, tako da mogu sportski ranac koristiti. Ima tu svega. Kad budem koriđala, bravo. Odlično, odlično. Tu su neke majčici za vas i za kolege koje rade ovde, koje se ne vide, koje su iza kamera. Jeste. Pozdrav i za moje kolege koje rade, a ne vide se. 10 godina neki već, ali evo, otkriću vam tajnu. Jednog ćete imati priliku da vidite i danas u emisiji prvi put ispred kamere, kad smo već kod toga. Hvala vam puno. Još jednom i kao što rekao, pozdravite sve u klubu. Želim vam sve najlepše, ne samo tako zove praznike, nego mnogo zdravlja, sreće i dobrih sportskih rezultata i od 2022. Posjetili smo novootvorenu poslastičarnicu u našem gradu, gde čarolija slatkog ukusa zaista postaje stvarnost. Danas Slatko srce zapošljava preko 200 radnika i posluje u više od 50 gradova širom Srbije. Trude se da uvek budu inovativni i svojim kupcima ponude raznolikost ukusa. Od 2017. godine krenuli su i u koncept Lux poslastičarnica, gde nude drugačije bogate ukuse zanimljivog izgleda, Lux kolače koji su postali omiljena poslastica kupcima. A nešto više o poslastičarnici kao i ponudi rekla nam je radnica Nataša. Iako nova u našem gradu, priča o slatkom srcu zapravo počinje još pre 15 godina u Aranđelovcu kao mala porodična manufaktura koju je osnovala Danica Tasić sa svojim sinovima Slobodanom i Nikolom. U našoj ponudi imamo više od 30 vrsta sitnih kolača, 30 vrsta kremastih proizvoda i preko 30 vrsta torti, kao i drugi niz poslastica, uključujući nesvekidašnji Lux slatko srce kolače u saradnji sa najvećim evropskim kompanijama kao što je Puratos. Naša tradicija je u pravljenju domaćih kolača i torti, kolača pravljenih po receptima naših baka, uz korišćenje domaćih sirovina bez veštačkih aroma, prepoznata je i nagrađena putem velikog broja sertifikata i nagrada.
Takođe se veoma ponosimo svežim tortama koje proizvodimo po želji naših kupaca za svadbe, rođendane, krštenja i sve ostale svečanosti. Harmonija boja, oblika dekoracije, slika kao iz bajki u kojoj uživaju sva čula učinit će čaroliju stvarnom. Slatko srce je spoj tradicije, kvaliteta i modernog pogleda na poslastičarstvo. Možete ih posetiti u ulici Koče Kolarova 12A, a kolače i torte možete poručiti na broj telefona 069 569 1022. Svetosavska stipendija se dodeljuje 12. godinu za redom sa namerom da ohrabri i pomogne školovanje talentovane dece iz mnogočlanih porodica. U baraknoj sali gradske kuće danas su dodeljene svetosavske stipendije za učenike i studente sa teritorije grada Zrenjanina i iz opštine Žitište. Ove godine je Svetosavlje obezbedilo 1.350.000 dinara za fond svetosavskih stipendija i biće dodeljeno je ukupno 15 đačkih stipendija u iznosu po 50.000 dinara na godišnjem nivou i 6 studentskih stipendija u iznosu po 100.000 dinara i ove godine će se kao i prethodne godine te stipendije isplaćivati u 10 jednakih mesečnih rata. Mislim da je važno i to smo istakli, ne samo da pokažemo solidarnost i da i oni koji imaju slabije materijalne mogućnosti se ohrabre da završe svoje školovanje, nego isto tako i da pošaljemo toj deci poruku da i oni treba da iskazuju solidarnost i sutra kad budu u prilici da oni pomognu drugima da to čine kad god mogu i da tako daju aktivan doprinos u kruženju dobra, jer jedino tako možemo učiniti ovaj svet boljim i možemo biti dostojni slave našeg Svetog Save. Podršku organizaciji Svetosavlje pruža i gradska uprava. Gradonačelnik nam je rekao koliko je iznosio ovogodišnji fond za stipendiranje. Pre svega, veoma mi je drago da postoje organizacije koje su inicirane, podstaknute od strane društveno odgovornih kompanija na teritoriji našeg grada koje podržavaju naše uspešne đake i studente. Takva organizacija Svetosavlje koja već 12 godina za redom dodeljuje ovakve stipendije, želim da im se zahvalim, naravno i uvek će imati i podršku kada je u pitanju gradska uprava za ovakve aktivnosti. A što se tiče naših budžeta za stipendiranje učenika i đaka, on je ove godine iznosio 17 miliona dinara, ukupno smo uspjeli da stipendiramo 245 đaka i studenta i naravno nastavit ćemo dalje ukoliko budu takvi uslovi, verujem da će biti u gradskom budžetu, da će se u narednom periodu iznaći još novca za ove potrebe. Obrazovanje je jako važno, zato moramo da uložimo ovaj segment. Ovi mladi ljudi koji su danas bili u baraknoj sali jesu nešto najvrednije što ovaj grad ima i naša želja je da se oni školuju ili u ovom gradu ili van našeg grada, ali da stvorimo tako privredni društveni ambijent da se vrate u naš grad i da ovde žive i da svojom energijom, sa svojim znanjima doprinese da ovaj grad bude još boljem pravcu kada je pitao njegov razvoj. Milena Ćorović iz Srednje medicinske škole rekla nam je nešto o značaju ovih stipendija, kao i o svojim daljim planovima. Jako je značajno i baš je motivišuće vidjeti da direktno naš trud i rad koji i nagrade koje smo stekli ovako mogu da se pokažu. Mislim da ću da potrošim na časove engleskog, ali još nisam sigurna. Za sad da završim srednju školu, nadam se kao odličan učenik, možda i skroz odličan, i onda farmaceutski fakultet. Svetosavlje okuplja ljude koji su se ostvarili u životu i podstiče ih na solidarnost, čovekoljublje i rodoljublje. Dakle, sve ono što predstavlja najbolje u našem narodu, a oličeno je u liku Svetog Save, kao najpoštovanije i najznačajnije ličnosti u našoj istoriji. Na početku ove današnje emisije ja sam vam malo zagolicala maštu i rekla da će vam se, da će nam se pridružiti u studiju i moj dugogodišnji kolega, neko ko zajedno sa mnom nosi ovu emisiju na svojim plećima, jedan važan je lanac, važna je karika u celom ovom timu, on je naš realizator, ne samo ove emisije, nego cele naše televizije i to više od 10 godina, ali nije samo to, zapravo to je najmanji razlog što se on danas nalazi ispred kamera, veći je razlog to što on zajedno sa svojim bendom Titanic nastupio na protekloj Zrenjaninskoj gitarijadi koja je nedavno održana u Kulturnom centru Zrenjanina. Imali su jedan veoma zapažen i lep nastup, dobili su sve pohvale kako publike, tako i medija, odnosno javnosti.
A ja mislim da tu negde slavu im najviše ukrao najmlađi član, ali to ćemo čuti sada od njih. Dakle, mogu ja prvo mog kolegu, neću se niko ljuti da predstavim, jer mi je jako drago što se nalazi, kao što rekao, prvi put posle toliko godina ispred kamere. Hvala. Nenad Vujnov, dobrodošao. Čudno je malo ovako. Našao u studiju. Malo se čudno osjećam, iskreno ti ovde želim pred kamerama dobrodošlicu, ali mi je drago. Pa jeste, pazi, 10 godina i prvi put gostujem u emisiji. Prvo to. A 10 godina je radi. Jeste. Reći ćem kako se osjećaš, ali to da predstavimo ostatak tima. Naravno. Pa neko ko je definitivno, mislim, ukrao slavu ne samo ostatku benda, nego i svim učesnicima na Zrenjaninskoj gitarijadi, jeste najmlađi bubnjar, najmlađi muzičar, Šonetov, inače Nenadov sin, Denis Vujnov, dobrodošao i ti, Denise. Hvala. Sve pohvali, sve čestitke, onako odradio si posao potpuno profesionalno i ozbiljno, videla sam. Hvala. Dobro, prenećeš nam i ti svoje utiske. A sa moje desne strane je Aleksandar Milivojev, inače bas gitara, yes, tako u bendu Titanic, dobrodošli i vi. Bolje vas, nemojte zameriti, ništa niste najmanje bitni ako sam vas poslednjeg predstavila. Najslađe na kraju. Najslađe jeste na kraju. Hoćemo prvo da čujem utiske, nisam o Zrenjaninskoj gitarijadi pričala ni sa kim u ovoj emisiji, da nam, ajde Nena, da ti recimo kažeš. Kako se tebi čini, ovo je bila gitarijada prva posle koliko vremena održana, posle jako dugo? Pa ja mislim da ima nekih 25-6 godina, možda kako je prekinuta ta nit koja je držala Zrenjaninci i po kojem Zrenjanin između ostalog bio poznat, a utisci su, wow. Još sabirate utiske? Pa sabiramo manje više nego, to sam spomenuo već u jednom intervju, da smo imali tad ovakve uslove, gde bi nam bio kraj. Ne samo nama, nego svim bendovima, svi su generalno imali problem sa vežbanjem, sa nastupima, sa opremom. Sad je to podignuto na neki dobar nivo i želeo bih da pohvalim Vladu Đurića koji je izneo ovo sve. Jer Zrenjanin definitivno da je bio, ja se sećam, a tako da to, nažalost, pre 20 godina kada se gitarijada je održavala, zaista grad muzike, grad sporta i negde toliko poznatih muzičara iz našeg grada poteklo i napravilo lepe karijere. Da, i kao da se ta onda, kako si sam rekao, nit negde prekinula, međutim, entuzijazam je dalje bio prisutan kod svih bendova. Snalazili su se oni kako će i da vežbaju, tako u svojim, ne znam, garažama, prostorijama i tako dalje. Da sviraju na kantama. Upravo tu na kantama, ali isto tako znam da si ti sve ovo vreme ipak negde bio vezan uz tu muziku. Pa jesam, pazi, ja sam krenuo u ove rock vode, tamo negde 88. sa svojim prvim bendom. I onda je to jednostavno u meni nastop bilo, nastop je tinjela ta vatra da moram da pokažem, ne da pokažem, nego samo da prezentujem svoje misli svetu, nekim ljudima koji to možda im se svidi, možda im se ne svidi. I ovo sada se definitivno svidalo publici. Što ovo se svidalo publici, ali pazi, to su sve stare pesme. Mi smo namerno izabrali iz tri perioda Titanika pesme da možemo da odsviramo, jer dogovor je bio tri pesme, je li tako? Međutim, neki su produžili, ali dobro, nema veze. Ovo ne zameram. Treba prezentovati publici. Publika je željna svirki. Publika je željna živih nastupa, jer živ nastup je nešto drugo od onog kad ti pustiš na kaseti, kad to prođe kroz miksete, mislim, mi to najbolje znamo, ali živ nastup je živ nastup. Nema laži, nema prevare, što je rekao. Nema laži, nema prevare. Utakneš se i vozi. I sve. E, sad, ali ti si po prvi put nastupio i sa svojim sinom, što bi rekli, ne pada iver daleko od klade, geni su čudo, tako i geni za muziku. Ja se sećam još kad si ti njemu kupovao bubnjeve za paketić, bio je vrlo, vrlo mali. Pa jeste, on od malih nogu pokazuje tu sklonost ka udaračkim, udaraljkama u stvari. I onda smo mu jednostavno kupili te bubnjeve i posle toga je sve krenulo svojim tokom. A da čujemo, kako je izgledao taj tok? Koliko dugo sad već sviraš bubnjeve, Denis? Pa ja bih rekao da idem u muzičko, mislim, išao u muzičko od 2017. i prošle ili ove godine sam završio muzičku, a ja onako bih rekao da samo život, onako sviram bubnjeve i da imam volju za bubnjeve. E, međutim, ti do sada nisi sa tatom tako nastupao, svirao? Ne, obično sam ili sa muzičkom školom ili sa školom. Ti si sad sa odraslim ljudima, potpuno ravnopravno onako stao rame uz rame i vidim da si tako ishvatio svoj zadatak. Jesi imao malo tremu, ipak tu su tako iskusni neki muzičari? Pa nije mi bila trema, zašto sam išla s neke druge bolje, nego trema prosto,
Mislim, ja sam u zadnjoj sekundi bio rečen da ću ja izaći napolje sa tim čovekom da me najavi, ja to nisam očekivao i onda trema je prošla posle dve, tri pesme, pošto je bila rečeno da to je zadnja pesma koja oni sviraju, pa su onda još dve, pa je tri, pa onda sam zaboravio prosto. Zaboravio što treba da imaš tremu. Da. A kaže mi, lepa, srećna okolnost kad radiš sa tatom ili možda malo otežavajuće? Pa mnogo je lakše, zato što ja sam svirao i sa nastavnikom i mnogo je lakše onako da mi on objasni, ja njemu da objasni probleme. Zašto kad radim recimo sa nastavnikom, onda trebam sve u detaljima da objasnim, a kad sam svirao sa mojom školom za kraj nakon godine za smake, onda bi morao nekom grupim rečima da objasni, tako da njemu mogu mnogo bolje da objasni. S tatom se razumeš, ali tako da. Bolje? Pa da, mi smo ono kao, on je ravnopravni član benda. Ja sam to njemu rekao. Čekaj, jel primaš istu i platu kao i svi ostali u bendu? Nažalost. Prima isti entuzijazam. Entuzijazam, to je važno. Da, iz tog razloga ste bili negdje i najprimećeniji bend na našoj pogodišnjoj gitarijadi. Pa jesmo, mi smo imali tu nesreću da nam je preminuo bubnjar još 2005. Umeđu vremenu je i basista preminuo, Davor Dosković, bas... Mazalice Branislav na bubnjevima. Imali smo nekih rotacija, ali ne moram da spomenem i Nina Rajačića koji je tu bio, da spomenem Ivana Trifunjegića, Danilo Mihnević koji je trebao sa nama da izađe, međutim imao je nekih poslovnih obaveza pa nije izašao. Svima njima da se zahvalim. Mi smo samo nastavili da nosimo tu baklju Titanika. I da, i Jamesu Cameronu da se zahvalim što nas je ponovo iskopao. To jest izvadio. Možemo čujemo tu priču kako vas je izvadio. Kako ste se opet uopšte, šta se smejete? Kako ste se opet odlučili da se okupite, odnosno ili tako i da imate i podršku? Pa to je bio poziv taj za gitarijadu, nas je skupio pošto smo mi svirali u različitim postavama. Znači sa jednim od gitarista sam ja svirao u prvoj verziji, u stvari u prvom timu Titanika. Ja sam otišao, onda je Šone došao, mislim u drugi ili ne, u treći Titanik je on došao. I onda, pošto je par članova otišlo, rešili smo da u stvari njima usećanje na njih da se okupimo i da probamo nešto da uradimo. E sad, bubnjar je bio problem, međutim onda je Šone izvukao... Kao pa mi imamo bubnjara, jel? Da, sve ostaje u porodici. Jer Titanik u stvari nije bend. Jeste bend ovako, ali Titanik je porodica. Divno rečeno. Da, jer mi smo svi okupili oko hora Josip Marinković i iz hora Josip Marinković, tako da svi članovi koji su dolazili su bili članovi hora. Tako da je to uvijek bilo, hajde da kažem. Rekli smo, Denis ima ravnopravno entuzijazam, deli sa vama, ali ste sva prava ima, tako da kaže, sva mišljenje, sugestije. Naravno. Bi ti nešto sad bolje uradio, drugačije, hajde da kažem, uradio, kada je taj nastup u pitanju? Pa definitivno bi bolji solo smislio, jer sam imao malo vremena. Par proba smo imali, mislim imali smo negdje dva puta nedeljno probe i mi smo tek zadnju pesmu koja je bila prva pesma na gitarijadi smo negdje odvežbali na dve, tri probe pa nisam imao mnogo vremena da uvežbam taj solo, ali sve ostalo je bilo perfektno po meni. E sad, osim što je Denis mlađi pa tako može od vas starih iskusnih isto da uči, šta ste vi od njega naučili? Mnogo toga, Denis ima nešto što mi nismo imali tako kompletno. Znači, Denis prvo ima volju, drugo ima gene. I deda je bio muzičar, i otac, tako da ima školu. I obrazovanje. Da, to sam upravo hteo da kažem. I talent koji je onako veći nego, mislim, svi mi zajedno pokazao, tako da očekujemo da ćemo jednog dana mi da ga gledamo na televiziji negde i da uživamo. Mi smo s njim svirali nekada. Jeste, jeste. Seti se, dakle, gde si počeo, tako? Kako kažu, seti se, gde si počeo? I s kim si tada bio? Pa da, naravno, seti ću se uvek sa kojim bendom sam prvi put svirao. Koji su planovi za vaš Titanik sada u ovom sastavu? Ovaj povratnički deo. Da, ovaj povratnički deo. Od kameru na Panadenu. Nadam se da nećete čekati narednu gitarijadu. Nećemo čekati, imamo u planu još jednu pesmu da uradimo, da uđemo u studio, da snimimo to. U pripremi je jedna pesma još, nova, to si ti imala prilike da pročitaš tekst, i još jedan instrumental, mada mislim da se bendovi generalno ne bave više instrumentalima toliko koliko bi trebalo da se bave. Znači, sve je autorsko i to sam zamislio da svaki član benda ima svoj solo. Mislim, to je samo ideja, ali čuće se. Eto,
Definitivno opet se pokazali, vi ste rekli, imamo publiku i za ovakvu vrstu muzike, publika je željna. Postoji li način, možda tako, da se to u budućnosti materializuje sve? Pa postoji način da se to materializuje, pa uvek postoji način neki. Ja bih zamolio decu koje gledaju ovo da se batale autotuna, gluposti, da uzmu instrumente u ruke i da iskoriste, kako je Bursa rekao, najsavršeniji instrument na svetu, a to je glas. Divno rečeno. Ja se sećam nekada kad sam ja bila mlada, mala, da kažem tako, bilo mlada je to davno. Da, jer sam mlada još uvek. Bilo je vrlo in i popularno kada neko zna, naročito dečaci, jel? Kada znaju da sviraju gitare i slično. Jeste, ono, crni leptir i krivo je more i vozi. Jeste, da. E sad, da li je Denis danas popularno kada se svira neki instrument? Eto, Denis može kao mlađa generacija da nam kaže. Mogu reći da instrumenti koji su sad najpopularniji su sigurno gitara i violina. Nekako, to su instrumenti koje ja očekujem da vidim svugde da neko svira. Nekako mislim da mnogo manje bubnjara ima u Zrenjanu, pogotovo u Srbiji cijeloj, možda i u cijelom svetu, zato što sada više onako i prave te ljudi autotune, pesme gde samo roboti naprave ritam i ima manje prosto muzičara, dobrih ljudi, nema ih mnogo više. Divno rečeno, pa ceo svet je onda tvoj, nećeš imati veliku konkurenciju, čini mi se. Ja. Jel imaš, a ko ti je omiljeni bubnjar, ako uzor je? Iskreno, moj deda. On je preminuo i on mi je dao palice od Phil Collinsa potpisane, tako da on mi je drugi omiljeni bubnjar Phil Collinsa, a prvi je moj deda. Bravo, bravo. Gde bi ti sebe volao da vidiš? Pretpostavljam da nastavit ćeš da se baviš muzikom, jel da? Ja bi sebe najviše volao da vidim pred velikom publikom. Da neko sluša muziku koju ću ja naravno svirati, istu muziku kao i što sam ja s mojim prvim bendom. I naravno se će biti veća publika, mnogo. Mi smo već zaboravljeni. Ja moram ovako javno jedan veliki aplauz Denisu dam za ovo što govori, verujem da će ovako biti još glasnije, jel tako, aplauz kada budeš zaista nastupio, kako si rekao, pred velikom publikom. Definitivno postoji samopouzdanje, vera u sebe, to ono što je važno isto za jedan uspeh. Pa jeste, znaš, ali mnogo, mnogo više znači vežba. Pokojni Bursa, isto njega non stop volim da citiram, on je uvijek govorio da je talenat 1%, da je 99% rad. Pa kao i u sportu, znaš i sam, eto, mnogi sportisti gostovali su ovde, isto tako kažu, da, talenat je vrlo mali procenat, naravno, sve ostalo je trud i rad. Da, da, da. A vi kako ste krenuli, vidim da je zvezdano nebo tek, jel tako, pred vama, naročito pred ovim mladim gospodinom, svaka ti čast i hvala ti puno što si ulepšao i uveličao zapravo, jel tako, Zrenjaninsku gitarijadu i danas našu emisiju, puno uspeha ti želim, nemoj da zaboraviš ali tako ljude sa kojima si krenuo da radiš kada postaneš jednog dana velika sreća. Ovi što hvataju na šarma, hvata na iskustvo. Da. Mi na mladost, ono je iskustvo. Da. Hvala vam svima puno i sada ćemo i pogledati, jel tako, snima koji si nam pripremio upravo sa gitarijadom. Ništa, uživamo sada u numeri benda Titanic. Rasti trava, boli glava. Kad
se puši, nema dima, nema dima. Hvala, toliko od nas za večeras. Vikend akcija u Persumarketima. Grand Gold 500 grama, 569,90. Šećer crvenka, 77,90. Krasa Cito, 680 grama. Platiš 4, nosiš 6 za 600. Persil Discs Regular, 38 komada, 979,90. I na internetu posetite persu.shop.rs. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi želi srećne novogodišnje i božićne praznike svim bivšim, sadašnjim i budućim studentima, kolegama i profesorima. Mnogo uspeha u novoj godini, vaša vaspitačka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi za generacije koje dolaze. Za kuću ili stan, sve što vam treba. Ima diskont kućne hemije Helena. Kompletna kućna hemija i kosmetika na jednom mestu. Sakupljajte bodove i ostvarite popuste. Na svaki 1000 dinara dobijete jedan bod, a na sakupljenih 10 ostvarujete popust od 10% pri prvoj sledećoj kupovini. Svratite do nas ili mi stižemo do vas. Za iznose preko 5000 dinara, kućna dostava, a za penzionere posebne pogodnosti. Pozovite i informišite se. 023-515-903. Diskont kućne hemije Helena i Veloribara 28. Za leta i zime, kotlovi i klime. Prodaja i instalacija opreme za grejanje, klimatizaciju, vodovod i ventilaciju. Inverter klime marke GRI. Kondenzacioni gasni kotlovi za centralno grejanje. Izrada idejnih rešenja u oblasti grejanja i klimatizacije i detaljno praćanje čitavog procesa. Zrenjanin, Žarka Zrenjanina 16. Kikinda, Bašajitski drum bez broja. Energija koja vam je potrebna. Darmatik. Samo u Gomex trgovinama domaće meso Graničar, pakovano u zaštitnoj atmosferi. Uvek sveže sa domaćih farmi i pašnjaka, spremno za nova kulinarska iskustva. Vaš Gomex. Uprkos koroni i niskim temperaturama koje se očekuju i poslednjeg dana ove godine, grad Zrenjanin je ipak odlučio da obraduje svoje sugrađane prigodnim programom na sam dan dočeka nove godine, odnosno 31. decembra. Već po tradiciji dan će biti posvećen onim najmlađim. Grad Zrenjanin, turistička organizacija grada i kulturni centar Zrenjanina i ove godine već tradicionalno organizuju novogodišnji program. Program će početi 31. u podne. Deca, odnosno naši horići, počinjemo horom, gradskim horom kulturnog centra Zrenjanina. Nastupit će horići Vile i Crvenkapa, nastupit će Sanjalice, pogledat ćemo predstavu Cekoma, a naravno tu će biti i gimnastičko-plesni klub Free Dance. Deda Mrazović će po trgu deliti paketiće, naš sponsor, kog sad neću da spominjem, će podeliti 500 paketića, tako da pozivamo svu decu u podne da dođu i da zajedno sa nama, neću da kažem proslave, ali počnu da slave novu godinu. Uveče će sugrađani moći da se ugreju uz kuvano vino, čajeve, toplu čokoladu i kuvanu rakiju, ali i dobru muziku. Od 23 časa imamo naš domaći bend, u pitanju je ABBA Real Tribute, oni počinju sa svirkom
petkom u 23 časa i sviraće do posle ponoći do pola jedan, a u ponoć nas naravno očekuje vatromet i to je to što se tiče 31. Na trgu imamo i novogodišnju vašaricu našu, tu imamo tezge i kućice, znači naši sugrađani mogu da kupe kolače, igračke, čestitke, slatkiše, tako da će ceo program u stvari biti zaokružen na trgu. Večeras je po prvi put ove godine novogodišnja rasveta zasvetlela u centru grada i tako će biti sve do završetka praznika, odnosno nakon obeležavanja Srpske nove godine. Pitali smo sugrađane kako im se dopada okićen grad, kao i da li planiraju da 31. decembra dođu na trg. Kako je grad okićen? Pa lepo je, nešto za promenu. Sviđa mi se ova jelka, lepo su okitili. Hoćeš možda doći na trg za novu godinu? Pa vidjet ću, nisam još ništa planirao, ali nadam se da ću uspjeti da dođem. A koja je druga opcija, gde bi išao? Pa ni to ne znam, zato što ne znam, trebam te da se dogovorim sa prijateljima i da vidim šta ću da radim. Doći ću ja da vidim kako ovo sija u mraku, mislim ove jelke kako lijepo izgledaju, pa i mogu da se slikam pored njih također. Odličan je grad, nećemo biti ovdje za novu godinu, ali ekstra je okićen. Super sređen. Sviđa nam se baš. Baš nam se bolje sviđa. Bolje nego prošle godine. Ekstra je. A gde ćete za doček? Pa, kod druga kući. Kod drugara, verovatno, da. Bez obzira na očekivane niske temperature 31. decembra, dobra muzika, vatromet, kuvano vino i dobro društvo dovoljni su da vas zagreju i u ovoj svečanoj noći. Autoperionica Maris uspešno posluje još od 2010. godine i izbor je mnogih sugrađana i prolaznika koji koriste njihove usluge. Tehnički direktor u firmi Maris Siniša Tomin rekao nam je šta je sve to na raspolaganju korisnicima, kao i to kako funkcioniše sistem prečišćavanja vode koji posjeduje ova perionica. Siniša također ističe da su muškarci više zastupljeniji od žena što se tiče održavanja automobila. Ovo je onaj period kada treba prati vozila, kada je sneg, kada posipa se so, posipa se rizla, vozila treba obavezno oprati i to ovde kod nas. U ponudi imamo aparat za hemijsko čišćenje vozila, imamo prodaju krpa, imamo aparat za crnilo za gume, imamo usisivače. To nam je trenutno u ponudi od dodatnih usluga na perionici. Imamo i mehaničku filtraciju i hlorisanje i skidanje organskih materija, algi, da bi našim korisnicima pružili krajnju uslugu da bude voda prečišćena onako kako treba. Muškarci više, čak i više se trude oko automobila, maze, paze. Žene peru, naravno, nije to ništa sporno, ali muškarci su više zastupljeni. Ono što razlikuje ovu perionicu od drugih jeste njihova aktuelna akcija, koja će trajati do 31. decembra. A kako funkcioniše ova usluga, dobili smo objašnjenje. Trenutna akcija je kupovina digitalnih žetona. Po tome smo poznati, po tome se razlikujemo od svih perionica ovdje u Zrenjaninu, pošto jedini to imamo, taj sistem. Akcija je za 5 plaćenih digitalnih žetona, dobije se 7 digitalnih žetona, plus svaki taj digitalni žeton ima 10% dužeg pranja. To je ono što nas izdvaja od drugih perionica ovdje u Zrenjaninu. Da bi koristili uopšte uslugu digitalnih žetona, prvo moramo skinuti aplikaciju koja se zove Ready to Wash sa Play Store-a. Kada je skinemo, registrujemo se svojim nalogom i onda smo spremni za kupovinu žetona. Da bi kupili digitalne žetone i dobili uopšte bilo kakav paket ili poklon, moramo doći ovde na menjač. Ovde se kupuju digitalni žetoni i procesom, znači uđe se u aplikaciju koju smo skinuli, Ready to Wash, nađemo na kojoj lokaciji se nalazimo i da bi kupili idemo kupi žetone na menjaču. Otvori nam se ovako jedna stranica. Onda pritisnemo ovde, pritisnite za Ready to Wash usluge, da ne bi kupili metalne žetone. Kada smo to uradili, lepo nam kaže izaberite uslugu i odaberite menjač 1. I pojavi se naš nalog ovde. Sada smo spremni za kupovinu žetona. Ubacimo ukoliko je akcija 5, za 5 žetona dobiješ 7, ubacimo 500 dinara. Također možemo ubaciti i 100 i 200 dinara i koliko god želimo da bi dobili digitalne žetone. Korisnici ove perionice su sa nama podelili svoje utiske. Ko više pere auto i održava, muškarci ili žene?
Pa mislim da muškarci, ali i žene isto, viđam ovde da i žene peru. Da li vi često koristite perionicu i koje je to? Ovde gde se sad nalazim i često, vrlo često, toku dana možda i 2-3 puta. I koliko ste zadovoljni uslugama ove perionice? Sve okej. E, po vašem mišljenju, ko više pere automobile od država, muškarci ili žene? Pa ja mislim možda nešto malo više muškarci, ali često se mogu ovde vidjeti žene koje peru automobile. Da li vi često koristite autoperionice i da li ste zadovoljni uslugama ove? Pa u principu koristim često i ja i firma u kojoj radim, a zadovoljan se, inače da nisam zadovoljan ne bi bio ovde, tako da ok, skroz, ne čeka se uglavnom nikad, korektna je priprema za pranje automobila, tako da zato smo i tu. Autoperionica Maris nalazi se u ulici Pere Dobrinovića bez broja. Iskoristite dobre uslove i ponudu. I kada sam razmišljala kako bi voljela u ovoj epizodi Vikendice da sa nekim sumiram onako, ajde, najgrublje rečeno, ovu sad već skoro proteklu 2021. godinu, a što se tiče, ali tako, pre svega dešavanja u našem gradu, šta je to što je bilo aktualno, šta smo radili, šta smo zabeležili i mi kao novinare, koliko smo imali negde tu, ali tako, i slobodu da radimo, da li je bila bolja situacija odnosu na onu prvu godinu kada je korona tek nastupila. Naravno da sam se prvo setila mog dragog kolege Dalibora Bubnjevića, glavnog odgovornog urednika Lista Zrenjanin. Dalibore, hvala ti što si došao. Ja volim s tobom onako da se vidim par puta godišnje, a obavezno pred kraj godine da negde sumiramo, ali tako, šta je to što smo i mi i vi ili tako zajedno uradili. Dobrodošao pre svega. Bolje vas našao, hvala na pozivu, zadovoljstvo mi uvijek da budem gost televizije Santos, mada ne mogu reći se osjećam kao gost, s obzirom sam radio 10 godina, je li tako bar, a s druge strane mi je čast da budem kod tebe u emisiji, s obzirom da svojim atraktivnim i gledocima, ali gostima činiš ovaj proizvod interesantni. Kao što sam ti rekao i na godišnjici letos u Kaštelu Ečka, a to je da ova priča koju ti pričaš svakog vikenda u Vikendici nadilazi i naš grad i naš region i mi za to veliki uspeh i nadam se da ćemo svi mi doprineti da to bude buduće. Upravo tako je, svi mi negde godinama, ali tako i rastemo, pa tako i naši projekti, naše emisije. Ja držim u ruci, tako poslednji broj Lista Zrenjanin, to ćemo kasnije prokomentarisati šta se sve u njemu onako aktuelno nalazi, ali ako bismo mogli onako ukratko da proteklu godinu sumiramo, kako bi ti nju okarakterisao sa aspekta, ali tako, novinara jednog pre svega? Da li je bilo dešavanja u našem gradu? Šta su novinari i koliko radili? Koliko je bilo prisutno istraživačko novinarstvo i sl. Mislim da je godina za nama, i mogu slobodno reći, pošto završava se ovih dana, bila veoma izazovna za sve nas. Kad kažem za sve nas, ne mislim samo na novinare, nego mislim i na naše sugrađane, a i mi smo, pre svega stanovnici Zrenjanina, Srednjobanatskog regiona, Srbije, Evrope i tako dalje. Iz prostog razloga što je korona, priznali mi to ili ne, uticala na naše svakodnevne navike. Prvo smo se odrekli nekih zadovoljstava tipa putovanja ili pak odlaska u goste i tako dalje. Što se tiče našeg posla, broj odlazaka na teren je desetkovan. Sve kada si počinjala da se baviš ovim poslom, znači ja se sećam da je televizija Santos imala između 5 do 7-8 priloga dnevno, odnosno izlazaka na različite terene dnevno, a verujem da danas se to svede na 1 do 2. Apsolutno. Sad je malo pred praznike opet gužva, jeste. Ali to je opet nerealno. Za Lista Zrenjanin je identična situacija. Znači, mi smo morali da promenimo način izveštavanja na način da što manje izlažemo svoje novinare virusu, da budemo pristupačni opet našim čitaocima, a da ne budemo fizički prisutni tamo. To je težak zadatak. Smatram da smo uspjeli, kažem, svi zajedno, pominjem i televiziju i Radio Santos, ali i Lista Zrenjanin, naš portal, iz prostog razloga što naši čitaoci, gledaoci, slušaoci to nisu trpeli. Pa upravo to u tim momentima onda dolazi do izdržaja, do vitljivosti, ili tako, novinara, da sam osmisli možda neku temu, da sam obradi temu, obzirom da, tako kako što ti sam rekao, izostali su ti događaj i manifestacije koje su se inače dešavale. Nama je sada u novinama sigurno 80%, ako ne i više, tema koje nemaju veze sa događajima. Znači, to su intervjui, to su analize materijala, praćenja, suđenja i tako dalje. Smatram da nacionalni mediji utiču na formiranje slike kod građana da ovde u Zrenjaninu je sve problematično. Pa, na primer, pominju svi Ling Long, pominju svi fabriku vode, onda neke elemente divlje gradnje i tako dalje. Pa da li su to jedine teme koje se dešavaju ovde? Smatram da je odgovor ne.
da postoji mnogo kvalitetnih stvari. Eto, ko gleda ovu emisiju može videti svake nedelje kvalitetne mlade ljude. U našim novinama mi redovno pišemo o tim talentima, pišemo eto, o humanitaristima ili kako da kažem, volonterima Crvenog krsta. Da vi imate na desetine dece, to su deca koje imaju između 15 i 18, 19 godina, koji su dali na desetine hiljade radnih sati našem gradu. I kad ste išli se vakcinišete, vi ste njih sreli, oni su vas upućivali, ako ste imali neki strah, davali su vam neke informacije. Pa čekajte, za nije to ponos ovog grada? Njihova aktivnost, prosto ja sam eto i nedavno ih ugostila, imaće prilike gledalci u novogodišnjoj vikendici isto tako da, i treba. Ih vide. Došli su do izražaja upravo u ovim trenucima sada kada je nastupila u stvari od početka vanredne situacije, a vezano za tu temu i ti si upravo u svojoj kolumni, ovoj poslednjoj, u poslednjem broju lista Zrenjanin koji se sada nalazi na kioscima, pohvalio gradonačelnika Zrenjanina, gospodina Simu Salapuru, da je jedini gradonačelnik koji do sada, ali tako, pokazuje humanost u tom smislu, tako što je nagradio volontere Crvenog krsta. On je, za razliku od drugih političara, osoba koja nema kognitivnu disonancu. Kognitivna disonanca znači da jedno radite, drugo mislite, treće pričate. Znači, on čovek ima sinhronizovane misli i ono što radi. I to se meni jako dopada i to uvek koristim priliku da pohvalim u novinama. To se nekima ne dopada, pa čak i u njegovoj stranci, zato što su ljubomorni. Ja njima uvek kažem, treba da uradite samo dve stvari. Da budete pošteni, odnosno vredni, i da ne kradete. I kad imate taj dva elementa, narod će da vas poštuje, voli, ceni. Ako neko pozove te mlade ljude, seti se, pokloni im zimske jakne, kaže hvala vam na Međunarodni dan volontera. Pa zar nije to odgovoran gradonačelnik? Po meni je to mnogo značajnije nego da se vodamo po nekim trećerazrednim događajima, otvaramo neke fiktivne investicije. Ovo je konkretna stvar, pa nek se pomogne svakom. Evo, sad smo imali za crkve, na primjer, konkurs, pa smo imali za energetsku efikasnost, da će ljudi menjati prozore, kotlove, tako, to ste vi izveštavali veoma detaljno. Medijima su date kompletne informacije, ko može se javiti, gde, i svi znamo da su... Da, dolazimo do toga opet da postoji pozitivne priče i primjeri iz našeg grada. Tako, i to su ti obični, pod navodnicima obični, znači zaista Zrenjaninci, dobili, i grad je želeo da se ta informacija učini što dostupnijom, oto da su bili malo prilozi kod vas, u našim novinama. Pa za ne bi trebalo da na to ukažemo. Često se meni javljaju čitoci kada objavimo sredom u ponoć, odnosno četvrtak u 01, naslovnu stranu na Facebooku i one najave što idu, onda kažu, ej, trebalo je ovo. Onda ja kažem, pa najbolje da vi napravite svoj medij, pa da to. I onda sve osporavaju. Sada imamo Sutjeska, znači jedan od najvećih ribnjaka i najkvalitetnijih u Srbiji, rade izlov u Učiću Svetog Nikola. Pa ako to nije vest, ne znam šta. I to se nađe zamerka. Onda za tu decu, pa smo imali 40 godina gitarijade. Pa čekajte, znači, ovaj grad ne postoji zadnjih 5, 10, 15 ili 30 godina, postoji malo duže i naša je obaveza da čuvamo tu tradiciju. Jeste, ali znaš kako, ljudi uvek nekako kada imaju neki problem, bilo lični, kolektivni, kako god, vole mediji da nazoveram, da je to i kod dva slučaja, tako i našu redakciju pozovu i smatraju, ponekad smatraju, mi zaista u većini, ajde da kažemo, slučajeva imamo moć, makar da utičemo na rešenje njihovog problema, ali nekad smatraju da imaš magičan štapić, tako i da ćeš sve apsolutno probleme da rešiš. Stoga me zanima, kad se vama konkretno najčešće obraćaju građani, na koji način mogu uopšte da dođu do vas i koje su to teme na koje oni se žale? Ja često govorim da smo mi kao nekad u vreme bivše Jugoslavije postoje maršalat. Kada se iscrpne sva pravna sredstva i sud, inspekcije, onda se javljaš drugu Titu i onda on će to da reši. Otprilike, oni misle da mi imamo, kako si ti lepo rekla, taj magični štapić. Najčešće se javljaju putem telefona, zatim putem Facebook profila Liz Zrenjanin i također putem maila. Dobijamo od starih sugrađana pogotovo i pisma. Znači, to su otprilike načini naše komunikacije. Mi se trudimo da na sva pisma odgovorimo, da sve kontaktiramo, jedino kada ne obrađujemo neku temu. Ako je neko nama poslao anonimno, a želi da mi istražimo to, a pritom se time štiti njegov interes, a on nema poverenje u nas, da mi znamo ko je on, pa čekajte, onda je apsurdno da se mi bavimo tako time. Najviše se ljudi žale na neke komunalne probleme, na primer, sad imamo na primer slučaj, majka jednog deteta se javila, on je u studentskom domu, oni već 7 dana nemaju grejanje. Eto, na primer, mi smo odmah pozvali i rekli su, stanica neka je crkla, treba se popraviti. Znači, tako mi reagujemo, pre svega na te komunalne probleme, ima, na primer, prijava korupcije. U tim slučajima mi insistiramo da mora prvo da se jave nadležnom državnom organu. I onda, ako se oni jave policiji, tužilaštvu, inspekciji, kogod, i taj organ ne reaguje u nekom periodu, mi njima kažemo, molim vas,
onda nam javite kada ste podneli i šta. I onda mi nastupamo. Znači, nije uloga medija da mi budemo istražni sudija, tužilac ili neki, da kažemo, svevišnji. Naša je da ukažemo ako nešto ne funkcioniše. I ono što je bitno, većina slučajeva, kada nama prijave problem naši čitavci, u većini slučajeva se problem reši do momenta izlaska u novine. Znači, ono što pročitate, to je možda 10% problema. Pa, kod nas je da, po emitovanju priloga, ali tako, vesti, da. Uglavnom u roku 24 časa. Tako je. Dobro, vi ste vizualni mediji, onda oni, kad vide, odmah reaguju, a kod nas pomisle, joj, samo ovdje ne pišu ništa. Tako da. E sad, baš kada si, pomenuo si to zakonodavstvo, ali tako, vi ste poznati po tome, Lisa Zrenjanin, da imate prve informacije, baš kada su neka atraktivna, aktuelna suđenja u toku. Šta je to što bi ti onako posebno izdvojio u ovoj godini? Naše novinarke Iva Isakov i Milana Maričić su se specijalizovale za rad u pravosuđu i uskače povremeno i kolegenica Miroslava Malbaški. One se trude da prate sve javno dostupne baze podataka vezano za pravosuđe, vezano za tužilaštvo. Ja bih želeo da pohvalim rad svih sudova u Zrenjaninu, od osnovnog suda koji vodi gospodin Zlatoje Ankić, preko Višeg suda i sudije Biljane Martinović do Privrednog i Aleksandra Stojkovskog, koji je odnedavno i predsednik tog suda. Oni su transparentni, oni su spremni na saradnju sa medijima i mi kad god se javimo sa zahtevom da pristupimo suđenju, to se odobri. Kad god tražimo informaciju, dobijamo je u rekordnom roku. Takođe, imamo dobru saradnju i sa policijskom upravom u Zrenjaninu. Znači, oni su izuzetni, pogotovo od kada je novi načelnik policijske uprave, gospodin Željko Trajković, zaista u rekordnom periodu reaguju. Evo, imali ste priliku da vidite i vi ste dobili, mi ste emitovali. Dobili smo, kad je priveden komunalni milicajac, dobili smo tog dana informaciju sa video snimkom, odnosno fotografijama. I to je izuzetno. Mislim da su nekoliko stvari obeležilo ovaj period prethodnih godinu, godinu i po dana. Pod broj jedan to je kafilerija. Sedite se, kako je krenulo? Znači, pokrenut je najpre postupak pred Privrednim sudom. Sudija Jelica Baković je donela prvostepenu presudu. Ona je bila oborena, pa je ponovo vraćena. Ona je ponovo donela i na kraju je potvrđeno. Rezultat toga jeste da je pravosuđe odreagovalo u skladu sa zakonom, a na inicijativu građana. Sjetite se da na vaša televizija izveštavala svake subote o tome. Građanska inicijativa je pobedila. Znači, kafilerija ne radi. Znači, evo, dajem vam primer gde mediji, građani, pravosuđe zajedničkom akcijom postižu efekat. Podsjeću vas na sličan primer splava. Sjetite se, su te hteli da prave splav u centru Zrenjanina na Jezdu. To je bio fenomen u svetu. Rezultat je opet pravosuđe. Znači, imate konkretne sudske procese koji su okončani tamo, koji su pravosnažni, da je utvrđeno i ko je kriv i zašto je kriv. Praćenje tih procesa je veoma nezahvalno i od nas zahteva strpljenje, pažljiv pristup i muku trpa rad. To najbolje Iva zna kada ona ode i sedi na ročište 3 do 4 sata. Imali smo i slučajeve da su neki ljudi privođeni, provučeni kroz blato i onda ni ne počne suđenje i se odbaci krivična prijava. Zbog toga mi više ne objavljujemo nikada, ako je neko priveden, ime, prezime, čak u nekim slučajima ni inicijale. Jer smo primetili da ponekad se olako pokrene postupak protiv nekoga, a potom nekad ni suđenje. Jer ću vas podsjetiti da mi kao mediji možemo da prisustujemo samo suđenju. Znači, od momenta privođenja, tokom istrage, mi nemamo prava bilo o čemu da pišemo. I samim tim ja smatram da ne smemo mi da označimo bilo koga kao počinioca krivičnog dela, sem ako zaista ne postoji. Pa dobro, to je u krajnjem slučaju i krajnje korektno. Pa mislim da nekada neki ljudi olako definišu i olako privode čoveka. Mi smo imali slučaj jednog privrednog društva gde nekoliko puta su privođeni pa te muž, te žena, te unuk, te nema pojma ko sve nije. I na kraju ni jedan postupak nije okončan osuđujućom presudom. Kako se osjećaju članovi te porodice? Ako mi objavimo, vi, ja i drugi mediji, taj, to i to, ili inicijali, možeš misliti, taj, iz ekogradnje, pa čekaj, pa nije. Razumete, to su apsurdne situacije i mi smo u poslednjih godinu, dve dana odlučili da tu budemo veoma restriktivni. S druge strane, najveće poverenje imamo u pravosuđe i u rad policije, jer tu uvek je odmereno i veoma precizno. Tu, verujte, mogu da potpišem svaki dopis koji dobijam iz te dve institucije.
Apsolutno se slažem sa tobom. Sad, sam si rekao i dobro si rekao, mi pre svega novinari medijske kuće radimo u službi naših građana, pre svega. Tako smo to radili. Su naši poslodavci, jeste, da, a svi, ne oglašivači. Tako je, svih ovih godina smo radili i nastavit ćemo da radimo. U kom smislu, u kom pravcu će teći vaš rad u 2022. godini? Pretpostavljam da ste negde, onako kad se bliži kraj godine, sebi postavili nove ciljeve, nove izazove, možda neke nove projekte ili možda postoji neka tema koja je započeta u ovoj, a važna je za građane i nadamo se ostvarenje isto i u 2022. Mi pod broj 1 nećemo dozvoliti da budemo pod uticajem nacionalnih medija. Svedoci ste i vi, kao i naši građani, da često se pominje, na primjer, fabrika Linglong. I onda smo imali situaciju da pojedini mediji izveštavaju o toj fabrici u prilozima od sat i po vremena, da nijedan građevinski inženjer ne govori o građevinskoj dozvoli, da nijedan arhitekta ne govori o građevinskoj dozvoli, nijedan tehnolog ne govori o tehnologiji tog, nego ljudi koji su, nemam pojma iz koje delatnosti. Znači, vi nikad nećete u listu Zrenjanin pročitati kritike koje daje neko samo da bi kritikovao. Znači, to je prva stvar, to sebi nećemo dozvoliti. S druge strane, ćemo veoma temeljno istraživati položaj radnika. Konkretno, postoji plac u industrijskoj zoni koji nema veze s ovim Vijetnamcem i tako dalje, gde se čovek prijavio i kupio taj plac da bi pravio gume i proizvode od guma. A tamo ljudi žive, gde nema priključak za vodu, znači ne plaća se račun vodi, ima nalog za rušenje i tako da. To ćemo istraživati. Jer mi moramo biti humani. Znači, insistiramo na tome. Kao što ja se borim da svaki Zrenjaninac ili Banaćanin kada ode u Nemačku, u Austriju, gde god, da bude zaštićen, da ima uslove dostojne čoveka, tako i mi moramo biti domaćini. To je nešto na čemu ćemo insistirati. Takođe, na afirmisanju kvalitetnih ljudi iz ove sredine. Da li su to lekari, da li su to umetnici, da li su to neki profesori, nebitno. Znači, to je isto veoma bitan element. Rešavanje komunalnih problema građana. Šta se meni dopada takođe kod ove nove gradske administracije? Kaže, nove misli na novog gradonačelnika i njegov tim. Mi u četvrtak, kad izađe novina, kad dobije Zrenjanin, znači region dobije u petak, je li tako? Neretko se desi da je u petak ekipa, da li je to vodovoda, čistoće ili pak nekog drugog javnog preduzeća na terenu i taj kvar problem se sanira. Meni često direktor javnih preduzeća i ustanova me pozove, kaže, ajde molite, javi nam pre, zato što gradonačelnik čim dobije novinu u četvrtak, on nas pozove, da meni se to dopada, da niko ne doživljava, absolutno, ako Santos napravi kritički prilog, da Santos mrzi nekoga, ne, Santos ukazuje, a ti si počeo, evo poentiraj. I to mi se dopada i tu ćemo pokušati što više da budemo na usluzi naših građana, a takođe da te građane kritikujemo. Obratite pažnju gde parkiraju vozila. Apsolutno. Svako ima deo svoje. Mi imamo slučaj da ljudi parkiraju, da on kaže pa gde da parkiram i pogotovo ako ima dobar auto. On smatra ako ima dobar auto da je on lepši, bolji, pametniji. A ne smatra da je on jedan što bi rekao predsednik Hrvatske, jedan poluidiot. Znači, i onda on, mi smo imali situaciju, kaže, ti si slikao naš registarski broj. Pa naravno. Pa da je normalno, ti bi bio procesuiran, care. Nego oni smatraju da njima neko dao neki status, oni su kao neka kasta i oni mogu rade što će. Ne može. I tu ću da vam otkrijem tajnu. I to vaši gledalci treba da znaju. Znači, kad mi objavimo takvu fotografiju, a svake nedelje objavljujemo, tog momenta nam se javljaju iz policije sa molbom. Tamo ima neki častan policajac, preziva se Horvat, čini mi se, on nam pošalje pismo, molimo vas da ostavite na podatak kad je gde nastala fotografija da bismo pokrenuli prekršajni postupak. E pa divno, opet dokaz da službe rade, ali tako sve posao. Znači, ja mogu vam, ovo što pričam je dokumentovano u delovodnoj knjizi i vi, i mi svaki put odgovorimo. A i to je taj uticaj medija koji smo tako i mi na našoj koži više puta, 100 puta zapravo tako doživjeli, da zaista ono što radiš i prikažeš pokaže se da utiče i da može da se reši. Tako, i onda se pokazuje da interes građana je jednak interesu medija, a i pojedine državne institucije, da li to zaštitnik građana, da li to policija, da li to sud, tako inspekcije, oni rade isto. Zaista u interesu jeste građana. Znate, neretko se nama pojedini inspekcijski organi javljaju da bi dobili podršku da se sprovede ono što su oni radili. A daću vam i primjer zašto oni vode računa da rade. Vi ste imali primjer Beogradske opštine, da s predsednikom opštine su pohapšeni svi građanski inspektori. Nema tu posle, kad krene, zašto ti nisi postupao u granicama svojih ovlašćenja? Pa onda si i ti počinilac krivičnog dela. Ja uvek svima kažem, nemojte se posle kajati.
Znači, budite savjesni i odgovorni. I onda će nam veoma biti jasno šta treba da radite. I nećete završiti u medijima, ili tako? Nećete završiti u medijima i nećete tražiti pomoć od Dejana i od mene. Neće vam biti potrebna naša pomoć. Može vam Dubroka pomoći. Hvala ti, Dalibor, puno na ovom razgovoru. Eto, ukratko probali smo malo da se osvrnemo. To šta je kod tebe, odnosno u listu, kod vas se obeležilo ovu godinu. Puno uspeha vam želim i dalje u radu. Nadam se isto lepoj saradnji i da što više, kako si sam rekao, imamo u budućnosti lepih i pozitivnih priča iz našeg grada da prezentujemo našim čitaocima, odnosno našim gledaocima. Hvala puno i ja želim tebi i celom timu u emisiji Vikendica srećnu novu 2022. godinu, da sledeći put se, kad budemo obeležavali godišnjice, družimo, igramo i da bude sve ono kako treba, do tada se vakcinišemo i da što više mi citiramo vašu emisiju, a da što više gostiju u ovoj emisiji bude i zbog toga što su imali dobru temu predstavljenu u našim novinama. To će biti dokaz uspeha i vašeg tima i redakcije Lice Zrenjanin. Apsolutno, da pronalazimo inspiraciju jedni u drugima, ali tako? I naravno da napomenem da sledeće godine Lice Zrenjanin obeležava 70 godina i zahvaljujem se svim čitocima za ovih 7 decenija koliko nas prate. To je nama i zadovoljstvo i čast i velika odgovornost i naredne godine pripremamo brojne iznenađenja, konkretno naša Miroslav Malbaški sa svojim timom će praviti posebnu izložbu, vadit ćemo naslovne strane i tako dalje. E pa divno. I ono što se, evo, za sam kraj da pomenem, mi iz broja u broj, naš urednik fotografije, Jovan Njegović Drndak, on priprema, videli su one stare fotografije, to je u susret toj nekoj godišnici, da vidimo kako nam je nekad Zrenjanin, kako je nekad dočekana Nova godina. U smislu, mi smo čuvari tradicije, ne počinje od nas, znači, nego malo bilo to. E pa radujemo. Srećna se nova godina TV Santos. I srećna vama jubilej, evo već hvala je napred. Puno. Dakle, hvala. Vidim da će to biti jedan od događaja godine, definitivno. I radujemo se Bog tome. Da. Hvala puno i još jednom srećni praznici. Pozdravite hvala sve u listu. Hoću. Kompanija Linglong Tire, koja se priprema za početak probne proizvodnje početkom sledeće godine, uveliko pokazuje svoju društvenu odgovornost na raznim projektima. Jedan od njih je oblast sporta, gde je kompanija odlučila da pošalje 18 mališana iz zrenjaninskih klubova na fudbalski kamp. Pre svega izabrali su fudbal zato što u Kini postoji veliko interesovanje za fudbal, a takođe fudbal je jedan grupni sport, tako da može kroz podržavanje fudbala da se radi dalje na timskom duhu, odnosno da se pokaže da se radi na timskom duhu. Mladim fudbalerima su dodeljeni vaučeri za 7-dnevni kamp u okviru kog će imati uslove dostojne vrhunskih fudbalera. Pa da vam kažem, uslovi sa kojim će se oni susresti u kući, u našoj nacionalnoj kući fudbala, samo to će ostaviti jedan prevelik utisak za njih, jer u tim sobama, u tom restoranu, na tim terenima treniraju i Mitrović i Tadić i svi naši reprezentativci, tako da sam njihov dolazak i atmosfera u kući fudbala na njih će ostaviti utisak koji će ih pratiti dosta dugo. A mi bih voljeli da ih taj utisak natera kada se vrate kući posle 7 dana na još bolji, još jači, još kvalitetniji rad, da bi oni živjeli svoj san. Mališani su veoma sretni zbog ove prilike koja im se ukazala baš pred praznike. Radujem se time, želim da se zahvalim svom treneru što mi je ovo omogućio. A koliko će to tebi značiti kao fudbaleru? Koliko dugo se baviš fudbalom? Pa već se bavim 4 godine i mnogo će mi značiti. Bravo! Evo imamo ovde jednu mladu fudbalerku, veliku nadu, ali tako, fudbala Lisu Čene. I Lisa, kaže nam, jesi srećna što si dobila ovaj voucher da besplatno boraviš u kampu? Da, jesam jako. I vola bi da se tamo lepo provedem i da se zabavim, da se odmorim malo od brata i od sestre. A kaže mi, očekuješ li nešto da naučiš na kampu? Pa da. Puno toga. Grad Zrenjanin prepoznao je u kom pravcu kompanija Linglong pokazuje društvenu odgovornost i pohvalio njihov trud da u godini sporta podrži i ove mlade sportiste. Velike kompanije sa sobom donose naravno i velike ideje i ona ideja koja se tiče društvene odgovornosti. Ovo je jedan od aspekata društvene odgovornosti kompanije Linglong koja otvara pogone u našem gradu, najveća investicija trenutno na teritoriji Srbije koja će u mnogome promeniti
naš grad, promenit će takođe i čitavu infrastrukturu u našem gradu, lokalne ekonomske prilike, to je investicija koja sa sobom nosi druge manje investicije. Ono što je bitno kada je sport u pitanju jeste da se ova akcija poklopila sa našom agendom Zrenjanin Evropski grad sporta za 2021. godinu i jedna pohvala za ovakav gest za naše mlade fudbalere, za članove naših klubova koji su članice Fudbalskog saveza grada Zrenjanina koje odnedavno ima novo agilno rukovodstvo i upravo sa novim rukovodstvom želimo da podignemo i fudbal u našem gradu. Zimske pripreme na koje odlazi ovih 18 mališana organizuje Fudbalski savez Srbije i želja je da se pored druženja usavrše i njihove fudbalske veštine. Nadam se da vam je bilo interesantno, da ste čuli dosta zanimljivih stvari, da ste se opustili pomalo tako i zabavili uz naše sagovornike i teme na koje smo danas razgovarali. Želim vam prijatan ostatak večera i uspešan početak nove radne sedmice, da i kod vas u domovima, eto ako smo uspeli danas makar malo deo ove praznične atmosfere da prenesemo, mi smo srećni. Isto kao vas očekujemo i sledeće nedelje u 17 časova na ovom istom mestu. Prijatno večer.